Dobro jutro ljudi. Trenutno je 5 sati 20 minuta. Magla se spustila, juče je kiša padala. Samo da vidim da mi nije dodatno ovdje povaljala ječam. A jeste, nešto je palo. Nema veze, ne mogu oko toga više da se sekiram. No, ja sam krenuo na pecanje. Evo ga i moj mačak lovi od sabajle. Sam promašio jednu. Uzela je, tako mi je delovalo. Možda sam i prerano kontrirao, nemam pojem. Uf. Baš peh jutros. Jednu sam promašio, drugu sam zakačio i otkinula je udicu. I ništa, završio sam s ovim mjestom. Idem na još jedno mjesto da vidim da li će šta biti. Ova još ima snage. Samo sam ih zakačio, uopšte se nije branila. Poenta je da se što više nadiše vazduha i da je vadim napolje, ali sad će onda krenuti da se bori. Mora, puna je snage, 100%. Kako će ovo, ne mogu snimati, eto ti. Što više vazduha da se nadiše, to bolje. Ne znam, pokušat ću sad da izvadim, mada je ovdje nezgodno skroz. Znači, ne mogu da priđem dole. To. Dobro je zakačilo, nema šta. Idem da pokušam da je izvadim, mada kanta mi je ostala gore. Kantom bi to možda lakše. Jako lijep komad. Ne. Jako je lijepo.